Odbornička grupa Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje ispred Srpske napredne stranke zajedno sa koalicijom za Pirot je, imali ste prilike da vidite, na ovoj sednici Skupštine usvojila budžet grada Pirota za narednu godinu, što je jako značajno da gradska uprava kao takva može da funkcioniše, što daje kompletno, znači, funkcionisanje gradske uprave u zakonskim okvirima. Kao što sam za govornicom istakao, budžet grada Pirota je razvojni budžet u realnim okvirima, zato što se bazira na svemu onome što budžet grada kao takav može da pruži i za funkcionisanje najosnovnijih uloga u gradu, ali je jako bitno da je razvojni zato što država na čelu sa predsednikom Aleksandrom Vučićem i Vlada Republike Srbije maksimalno podržava razvoj juga i jugoistoka Srbije, što se pokazalo i nedavnim otvaranjem autoputa i, kako je i sam predsednik rekao, ono što će omogućiti dalje investicije i ulaganja, pre svega u Staru planinu. Zbog toga smo podržali budžet i, kao što ste videli, veoma značajno je i donošenje lokalnog akcionog plana za decu za narednih 5 godina.